Ćao, dobrodošli na kanal Kozmik Marija. U ovom videu govorit ćemo o istinskoj ljubavi prema samome sebi. Govorit ćemo kako možemo tu vibraciju ljubavi za same sebe da podignemo, jer je ona potrebna. Ove afirmacije će vam pomoći da se prisetite svoje istinske i božanske prirode, da promenite odnos prema vama samima i naravno samim tim da poboljšate svoj život na svim planovima. Odsustvo ljubavi prema nama samima predstavlja razlog za mnoge nesreće, telesna oboljenja kao i neprijatne situacije. Voleti sebe znači da ćemo da iskoristimo sve mogućnosti naše božanske strane na svim poljima. Hajde i mi da vidimo kako možemo to da odradimo. Postojim ovde i sad. Stvorena ili stvoren sam od ljubavi. Uvek se nalazim u dimenziji ljubavi. Ja sam jedinstveno Božje stvorenje. Volim sebe sa svim svojim istinskim stranama i aspektima. Moja sveta i ljudska strana harmonično se ispoljavaju u mome životu. Ja sam Božje i ljudsko stvorenje. Dolazim do saznanja da smo moj egoizam i ja dva različita bića i ja lako upravljam svojim egoizmom. Volim svoju istinsku prirodu, uvek izražavam samo svoje istinsko ja. Kontrolišem svoj egoizam lako i svesno. Moj egoizam se pokorava mojem višem istinskom ja, mojoj istinskoj prirodi. Lako odvajam glas srca od glasa egoizma, kako kod sebe, tako i kod drugih ljudi. Misli, osjećanja, dela, iskustva i znanja, bogatstva i želje su samo moj zemljani aspekt. Međutim, ja sam slobodan od svega ovoga u osnovi moga postojanja. Oslobođen sam od vezivanja i živim u svetu slobodan i srećan. Uvek imam i dobijam sve što mi je potrebno za jedan stvaralački i srećan život u svetu, ovde i sad. Ja sam jedno sa životom i stvaraocem, ovde i sad. Volim sebe i druge ljude baš kakvi jesu. Znam da svi ljudi čine greške i lako im opraštam. Svaki čovek je božansko biće, a istovremeno i ljudsko. Svesno prihvatam sebe baš onako kakav sam, ovde i sad. Lako razlikujem aspekt mog istinskog višeg ja od svog egoizma. Moje više ja lako upravlja mojim egoizmom. Shvatam svoju sposobnost da raspoznam situacije i da uvek činim mudre izbore. Moje više ja mi se pokazuje sve više i više sa svakim danom koji prolazi. Volim da učim bilo šta novo. Ljubav prema sebi i prema drugima je radost, sreća i uživanje. Uvek sam potpuno odgovoran za svoje reakcije u situacijama, događajima i ponašanju drugih ljudi. Svesno odabiram mudre i pozitivne reakcije u trenutku kada doživljavam situacije i ponašanja drugih ljudi. Moje više ja sve češće i češće upravlja mojim reakcijama na događaje, situacije i ponašanja drugih ljudi. Svesna sam svoga istinskog ja, unutar svega što daruje život. Imam sposobnost da pokažem najbolje iz sebe, veoma lako i iskreno. Ja sam talentovan i nadaren čovek. Zračim svetlošću, ljubavlju, ljubaznošću i razumevanjem u svakoj svojoj misli, u svakoj svojoj reči i u svakom svom delu. Volim druge, volim sebe. Voleći sebe, volim i druge. Brinem se o sebi, napredujem, volim da posmatram i istražujem svoj unutrašnji svet. Donosim odluke, iskreno se brinući o samom sebi. Uvek i u svemu sam otvoren ka energiji ljubavi. Mislim o sebi pozitivno. Primećujem i prepoznajem svoje više ja. Svakog trenutka se povećava nivo moje svesnosti. Dozvoljavam ljudima da misle o meni što god oni požele. Dozvoljavam ljudima da imaju svoje mišljenje drugačije od moga. Opraštam sebi za greške iz prošlosti,
ali uvek mudro koristim iskustvo koje su mi one pružile. Za svoje greške i poraze tražim oproštaj iskreno i svesno. Veoma lako opraštam ljudima njihove greške. Imam moć da prepoznam svoje istinske potrebe iza svake misli i svakog osjećanja koje trenutno proživljavam. Znam da sve svoje istinske potrebe mogu da zadovoljim ovde i sad u saradnji sa univerzumom. Ja i viši duh smo jedno u svemu. Moj život je bogat, srećan i radostan ovde i sad. Znam da je oproštaj put ka oslobođenju i opraštam sa lakoćom. Znam da je zahvalnost put ka blagostanju i uvek se zahvaljujem iskreno. Moja suština je ljubav. Volim ovde i sad. Istinska vera i ljubav rastu u meni iz dana u dan. Moja odlučnost raste iz dana u dan. Nivo prihvatanja samog sebe, svoga života, ljudi i situacija sa ljubavlju i zahvalnošću raste svakoga dana. Zračim istinskom ljubavlju i to se ogleda u ljubavi drugih ljudi prema meni. Hranim se zdravo i sa radošću vežbam. Mudro pazim na potrebe svoga tela. Izražavam lako i slobodno svoje osjećanja na pozitivan način. Lako shvatam i upravljam svojim osjećanjima. Sa lakoćom shvatam svoje emocije i otkrivam njihov izvor. Lako razlikujem misli, emocije i osjećanja koja su rođena od strane višeg ja i od mog egoizma. Lako razlikujem misli, emocije i osjećanja koja su rođena od strane višeg ja ili od mog egoizma. Sledim svoje više ja. Postojim van vremena, van prostora i nezavisno od situacije i događaja. Celokupan sam i savršen sam po sebi. Zadovoljavam svoje duhovne potrebe ovde i sad. Verujem i prepuštam se svojim istinskim osjećanjima koje dolazi iz moga srca. Brinem se o svome zdravlju mudro i efikasno. Dajem i primam božansku ljubav velikodušno, radosno, mudro i istinski. U svakom trenutku otkrivam svoje istinsko ja. Moja intuicija i mudrost rastu iz dana u dan. Evo toliko o ovim afirmacijama što se tiče istinske ljubavi prema samima sebi. Želim vam zaista da zavolite sebe. To je ogroman dar od Boga. To je jednostavno blagostanje i prelepa stvar. Nadam se da ćete uspeti, evo uz ove afirmacije ili jednostavno sami po sebi. Puno kozmičkih pozdrava, svako najbolje na ovome putu samospoznaje. Ako vam se svideo video, šerujte ga i lajkujte ga i hvala vam još jednom.